Dobro, pretpostavljam da ste se već dogovorili ko će s kim biti u sobi. Ja sam sa Ćurijem, uzeo sam ključ, hajmo! Nije fair, vaša soba je veća. Vi imate terasu? Vi imate terasu? Wow, Ćuri, vidi, napunili su nam frižider besplatnim grickalicama i sokovima. Pipi, to nije besplatno. To će nas debelo koštati. Je li ima ovdje Wi-Fi? Čuo sam da ima samo kod recepcije. Ja se izvinjavam što vas prekidam, ali ovdje ste već preko 3 sata! Pa, i učinilo mi se da sam ogladneo. Kada će večera? Večera je gotova za 10 minuta. Zakasnili smo na večeru! Pa to je glavni razlog zašto sam ja uopšte išao! Ko će da mu kaže da je restoran na drugu stranu? Jedva sam stigao i 3 tanjira da napunim. Morat ću to da nadoknadim na doručku. Večeras nam je hotel spremio disko veče, tako da budite spremni za pola sata. Biće baš slej, što bi vi mladi rekli. Kako cringe. Ko još ide na disko veče na ekskurziji? Jel poneo neko parfem? Uzmi iz mog nesesera. Koliko je sati? Trebalo bi da smo u lobiju za nekih 6-7 minuta. Meni treba više vremena. Ja sam spreman. Wow. Krećemo. Baš sam uzbuđen. Koji je vaš omiljeni deo ekskurzije? Napišite nam svoje anegdote u komentarima. A pogledajte i naš prethodni video. I vidimo se u sljedećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show.